sve što se ovde uradi, znači ne samo bolju demografiju, znači ostanak ljudi ovde, budućnost za decu, tako da ćemo ovo da uradimo. Mi smo se već dogovorili, pre svega smo se dogovorili za Kuršumlijsku banju, mnogo novca, mnogo novca za ovo potrebno, ali verujemo da ćemo pronaći privatne investitore koji hoće, ako je potrebno, mi smo spremni čak i za PPP model, dakle mi smo spremni za javno-privatno partnerstvo, da zajednički radimo to, jer smatramo da ovo od velikog, dakle kako vi rekoste, strateškog političkog interesa za Srbiju, rekao bih od ekonomskog interesa za sve ove ljude.